Nenad, otac Mateje iz Splita, za kojim se već danima traga u Beogradu, je otkrio hrvatskim medijima da ga je srpska policija obavestila o tome da je taksista koji nije pustio Mateje u vozilo pronađen. Kako pišu hrvatski mediji, taj taksista je obrazložio da je već imao zakazanu vožnju i da zbog toga nije mogao da primi hrvatskog državljanina u vozilo. Kako pišu hrvatski mediji, taksista je obrazložio da je već imao zakazanu vožnju. Istakao je, međutim, da je mladić delovao dezorijentisano. Taksista je rekao da se seća mladića iz Karađorđeve ulice, ali da nije bio mogućnosti da ga primi jer je već imao zakazanu vožnju na koju je žurio, rekao je otac. On je, međutim, rekao i da Mateja najverovatnije ne bi primio vozilo i da je bio slobodan, zato što je delovao dezorijentisano, verovatno pod uticajem nekih supstanci. Nenad Periša, otac nestalog mladića iz Splita, je očajan. Otkrio je hrvatskim medijima da je dao uzorak zbog DNK analize i da strahuje da njegov sin više nije živ. Znam da rade sve što treba, ja ni ne ulazim u sve te razgovore, sve detalje koji nisu bitni, rekao je otac koji danima bez prestanka traga za svojim sinom u Beogradu. On je rekao da je njemu bitno da se što pre pronađe, da se sve ovo završi koliko god može biti bolno za njegovu porodicu, za njega i sve koji su ga znali. Da dođe kraj, pa ako je najgore, da se može oprostiti sa njim. Nisam umoran, vreme me muči, prošlo je mnogo vremena, šanse da se pojavi sve su manje i manje. Još se nadate, ali realnost je drugačija, rekao je Periš. On je rekao da situaciju u kojoj se našao i noćnu moru s milion pitanja bez jednog odgovora ne bi nikome poželeo. Također je rekao da ne odustaje i da će u Beogradu ostati dok još bude bilo nade. Inače, oglasio se i drug nestalog mladića koji je rekao da je sa njim bio u komunikaciji i da mu nije govorio da planira da ide u Beograd, da misli da se to dogodilo spontano. On kaže da je Periš voleo život i izlaske, ali da to nikad nije prelazilo granice dobrog ukusa. Također dodaje kako se i same fizionomije Mateja Periša odmah može odbaciti tvrdnja o bilo kakvim drogama. Šta se desilo i dalje je misterija, i dalje se danonoćno traga za mladićem iz Splita. Ukoliko bilo ko ima neke informacije, zovite policiju.